102, 103. Još 5 sekundi, ajde izrokaj to. A, nema šanse. Jevo ti, nisam ni do pola stigao. I čao ljudi, veliki pozdrav svima, dobrodošli u novi video. U današnjem klipu radimo jedan od tri izazova koje sam stavio na storiju. I prvi izazov je bio Bring Sally Up, drugi izazov je bio 200 propadanja ispod 3 minuta, što je za mene nekako nemoguće, ali probat ću. I 100 zgibova i 200 sklekova za što kraće vreme. Upravo sam evo pogledao rezultate ankete i 80% vas je glasalo za 200 propadanja ispod 3 minuta. Izazov koji ću da radim u današnjem klipu, tako da odmah malo da se zagrejem, hladno je. Baš je hladno, tako da detaljno ću se zagrejam, pa se bacamo na izazov. A vi uživajte u klipu i obavezno lajkujte ovaj klip, bacite komentar i subscribe ako već niste. Ajde. Ljudi, zagrevanje je trajalo 20 minuta minimum i gledao sam što detaljno se zagrejem, jer je baš hladno napolju i neću da se izlažem povredi. Tako da, ništa. Krećem izazov, ne znam da li ću uspjeti da ga odradim, uživajte u klipu, pokušajte ovaj izazov i napišite koliko je vama trebalo da odradite 200 propadanja. Tako da, idemo polako. Hell yeah.
iskren da budem, u početku sam bio malo skeptičan oko toga, mada mislio sam sad će da ga uradim, kao uspit ću sigurno da dobijem neku super snagu još malo. Međutim, imao sam danas dosta obaveza, u proteklih par dana sam dosta jakih treninga radio i vetar me sad trenutno jako nervira. Čekaj malo, sam ne budem. I da, isto šta me je napravilo problem, jeste memorija na aparatu, nisam vraćao pažnju na to i htio sam da idem da vidim koliko bi mi trebalo za 200 propadanja, međutim, snimanje se isključilo, ja sam morao da stanem, onda kasnije ne bi bila fora da nastavim. Iz početka i fokus sam skrenuo sa izazova, tako da nisam htio da nastavljam, ali sigurno ću u budući malo ovaj izazov da modifikujem i tipa da probam 300 propadanja za 10 minuta, taj neki fazu nešto ću ja smisliti. Ali sve o svemu, izazov je jako težak i zahtevan i čak mi je dosta vas na priču odgovorilo gde ste rekli da je baš težak izazov i da to retko ko može da uradi. U komentaru isto napišite koji uspio da uradi ovaj izazov, baš me zanima da vidim kojom brzinom je radio propadanja i kojom formom. Ja se trudio da forma bude što pravilnija, da ne idem neka delimična propadanja, nego sam se trudio da idem do 90 stepeni i pumpu, sad trenutno kuje mi nevjerovatno. Tako da ništa, nadam se da ste živjeli u klipu, da ste dobili izvor motivacije i da vam se sviđa ovakav izazov. Pišite u komentaru ako imate još neke izazove slobodno i ništa, do sljedećeg klipa, znate ono, ostanite mi jaki, pa se vidimo, čao! Evo, upravo sam odgledao ljudi koliko sam odradio i čini mi se da sam uradio 109, ako se ponovo nisam zabrojao za 3 minuta, što je ono nekako baš ispod onog mog standarda. Međutim, možda čak ponovo pokušam, ali neću snimati. Naravno, obavestit ću vas na stranici ili Instagram koliko mi je trebalo i to ću probati u zatvorenom prostoru gdje je već toplo. Sad je dosta imalo utjecaj to što je hladno vreme i duvo vetar i prethodnih dana sam radio jake treninge, ali za mene će ovo biti samo novi cilj, a to je cilj da uspem jednog dana da uradim ovaj izazov. Tako da ništa, to i vama savjetujem, ako ne uspete nešto da uradite, nemojte posle toga odmah se ubedačiti i prestanete to da radite, nego to neka vam bude cilj, novi cilj, idite ka tom cilju i tako ćete napredovati. Pozdrav ljudi! Momci, nemojte samo da prolazite, snimamo nešto.